ni jedno pojedinačno. Ja bih rekao da su svi moji radovi neka vrsta autoportreta, bilo da ta figura liči na mene ili samo podsjeća, mada ove koje su iza mene su baš iz porodičnih albuma gde sam direktno i ja prikazan zajedno sa mojim bratom, mojim roditeljima i definitivno opisuje nešto što sam ja osetio ili nešto što dolazi iz moje podsvesti. Svako. Ja ne znam da li bih rekao da nešto u radu zaboravljam, koliko bih rekao da nešto previdim, a ono što previdim je uvek možda odnos sa publikom, jer u trenutku ako se pominje taj bubble u kome umetnik radi i tako dalje, mislim da je u trenutku kada radim rad najbitnije da ta podsvest i ta iskrena emocija izađe na površinu. Pa uglavnom, dok radim, zaboravim da bilo šta drugo postoji. Razlika u odnosu na pre 15 godina je to da su umetnici mnogo više svesni same produkcije radova, materijala koje koriste i da je ta raznolikost upravo u toj kreativnosti i možda u odnosu na zapad i na neke druge države je to da umetnici ovde često koriste malo štap i kanap. Znači da ta produkcija i taj fondus koji se daje umetnicima je jako mali i onda mislim da se tu dešava do nekih kreativnih ideja gde su umetnici primorani da koriste različite materijale i različite načine da izlažu same te radove. I to može da bude jako dobro s jedne strane, upravo zbog te raznolikosti, a opet s druge strane mislim da sam način izlaganja bi trebalo da bude na još jednom nivou, a postoji samo par galerija ovde koje mi se čini da zaista brinu o tome i da podižu tu na neki drugi nivo. Mislim da se naša scena jako lepo razvija i da ima puno mladih nada, da kažem puno sjajnih novih umetnika i čini mi se u razgovoru i sa nekim stranim kustosima i umetnicima, čini mi se da imamo jako dobru umetničku scenu i da tek treba da dođe do izražaja, tako da radujem se svemu novom jer baš se lepo razvija naša scena i mislim da ima lepu budućnost. Kad u suštini moju umetnost ne pravim planski, znači nemam neko planiranje gde bih hteo da prizovem neku emociju kod ljudi ili neku vrstu šoka ili kakve god reakcije. Nastojim da bude što iskrenija prema samom sebi i da bude što direktnija i taj utisak da bude što jači. Sad taj utisak šta će onda proizvede kod drugih ljudi, to ja ne želim da razmišljam o tome i to je na nešto posle samo da se vidi. Nekada su umetnici, naučnici, šamani bili, da kažem, u istom rangu i mislim da umetnost nosi neku određenu odgovornost menjanja svesti posmatrača, da li je to na bolje ili na lošije, ali svakako utiče na posmatrača i mislim da mi imamo tu neku vrstu odgovornosti da svesno ili nesvesno utičemo na ljude koji posmatraju naša dela. Mislim da je to jedna velika uloga. Filozof u kojem se često vraćam je, mislim, definitivno Camus i Mit o Sizifu, jer nekako ta knjiga mi je baš u osnovnoj školi onako otvorila neke stvari i volim nekako da se vratim na nju, a često citiram u stvari Ljermontova, koji nije direktni citat, ali izvučen iz nekih njegovih spisa, gde postoji misao da nam trebaju gorči lekovi da bi nam bilo bolje. I ja verujem da je u stvari ovo moja umetnost, neka vrsta te gorke medicine, koja jeste gorka opora ponekad, ali ponekad nam i trebaju te otrežnjujuće u stvari da bismo videli svet možda zaista onako kakav jeste. Stočnjačku filozofiju koja verovatno i puno utiče na moj rad i moja velika inspiracija za život i za stvaranje.